Kada je sumnja pod istim krovom, život ne prolazi u sreći i veselju. Ako stvari postanu jasnije, lakši je put i svetlija budućnost. Dokumentarno DNK. Zvali smo vas da bi proverili da li je to dete od mog sina. Zato što je njozi ne veruje. Ne veruje. Pa ona je za sada dobra, ali malo sin kad je bio kući, malo se tu prepirali, svađali, hoće da ga napusti, uzme dete, odvede ga, onda ga on vrati i eto zbog toga. Onda sam ja njemu to rekla u lice, da to dete nije njegovo i počela sam tada i da sumnjam. Ja nju ne poznajem. Mene najviše muči radi deteta. Radi mog sina, ne znam, teško je. Moj sin u domu, od 6 meseci do 4 godine. Kad je moj sin meni pomogli. Moj sin je u vaspitnom popravnom domu u Kruševcu. On kad je bio kući, on je išao iza drva i radio i privatno i sve i imali smo, a sad on hoće da kaže da je to malo teže pošto je on bolestan i operisan i bio je šlogiran i jako teško za njega da on kući drva, ipak dete je malo, to treba i raniti i obrejati i održavati sve. Sumnjam. I ja sumnjam, ali ja opet to dete volim, ali htela sam da se uverim, baš da znam sigurno da li je to tačno njegovo dete. Zvali su vas moja svekrva i svekar zato što sumnjaju da dete nije njihovog sina. Sumnja se rodila kada su saznali da je ona već udata i da ima decu. Ja sam to krila zato što sam mislila da će da se rastanemo, da nećemo više živjeti zajedno, ali ja njega volim i zaljubila sam se u njega i zbog toga. Ovo dete je Dragana Nikolića. Ja sam sigurna u tome da je to njegovo dete. Život u ovoj kući je, pa, kako da kažem, najteže mi je bilo kad su odveli mog muža za Kruševac. Tad mi je bilo najteže. Dragane, htela sam da ti kažem da ako ovo gledaš, da slušaš vaspitače, da budeš dobar, da što pre izlaziš odande, da te stvarno volim i da stvarno želim da budeš opet ovde uz nas, da nam pomogneš, da budemo jedna porodica jaka. DNK, dokumentarno. Dobar dan. Jel pas vezan? Nema potrebe da imate temu, pričate sa mnom. Da. Ja ću da vas pitam, a i nešto što i sami hoćete da mi kažete, a ja vas ne pitam i to da mi ispričate, ali važi. Vi ste nas zvali. Da. Zbog čega? Pa, sin mi se oženio sa Snajkom. Ona je vaša snaja? Da. Dobro. Ja baš nisam bila za da bi se on oženio. Što? Što on ima 19 godine. Pa, ne znam ni ja što. A vam se ona nije sviđala? Pa ne znam, nekako... Jednostavno, ni mi se ono dopalo da se on tako oženi i mlad. Ne, posle toga. I, jel ti on ispričao to? Da. Sve ti ispričao? Da. A jesi ti njemu ispričala za tu decu i to? Nisi? Nisam. Što? Pa nisam, ja sam mislila, ako sad njemu kažem, onda će da me ostavi. A ja sam se zaljubila u njega i tako da sam čutala sve to. A to je ono slike. Da, lep, baš lep. Da, a čekaj, vas dvoje ste se upoznali sve, a gde su tvoje deca iz prvog braka? Kod majke. Čije majke? Moje. Aha. Pa što ih nisi dovela ovde kod muža? Zato što oni su odrasli,
kako kažem, sve sa mojom majkom i oni nisu tako teli da dolazu. Išla sam ja tamo dok su bili ovde, posle kad su oni otišli, nisam više ni ovde. Što su mi došli? Šta, ko sumnja u šta? Ja sumnjam, zato što sakrila je dvoje dece, za jedno je rekla. I onda sam saznala da je i venčana sa drugim. To što mi nismo znali. A što nisi to sve rekla? Pa nisam, zato što, otko znam, sam sve mislila, ako budem rekla, ostavit će me, ne znam šta ću raditi. A si ti imaš prvog muža, s njim si venčana? Ne. Venčana sam u inostranstvu. Za nekog trećeg čoveka? Da, venčana. Kako to? Ali to sam se samo venčala radi boravka tamo, ali nisam ni uradila to ništa od toga. Ali to je istina? Da. Znači vi njoj ne zamerate to što je uradila? Pa nijedno ne zameram, mislim ja nju krivim, ona je trebala to u početku da kaže. I ja mislim da ne bi to moj Dragan tako pristao da se oženi. I zbog toga i sumnjam i da jeste i da nije, ali nisam sigurna da jeste njegovo dete. A čekajte, ona je imala nekog ljubavnika, drugog, nešto što... Sumnjate samo zato što nije rekla da je se venčala za papire? Pa ne znam, možda ona kad je odlazila kod majke, otkud ja znam, ona odlazila sama. Si odlazila? Gde si odlazila? Ja. Kako ide ta priča? Ništa mi nije jasno. Ko šta je tu problem? Imaš valire. Švalere. Majke. Pa kad ste vi to čuli? Izvini, ali zašto pričaš tako? Muš me tuko. Pa nije rekao. Pa nemoj da pričaš. Sad ću ja nju da pozovem da vidim što je ovako izvilenilo. Kako se ona beše zove? Kako? Kako se ne može ne zati? Snajka, ja ću da joj kažem Snajka. Snajka! Ovde pameta neko jednu bombu i danas rastu. Zvala su nas moja svekrva i svekar zato što sumnjaju da dete nije njihovog sina. Zato što ja njozi ne veruju. Ja sam sigurna u tome da je to njegovo dete. Ne verujem. Kako ide ta priča? Ništa mi nije jasno. Ta priča ide ovako. Potom mi smo se upoznali, uzela sam se za njega. Nije odlazio kod mojih. Tako da moji su posle toga rekli ja ako se budem udala, ja ne smem više se vratim. Ja sam htjela da se udam za njega. Poznali smo se tako i uzeli smo se, na brzinu sve je to poteklo i odlazila sam kod svojih, on nije odlazio sa mnom, bila sam tamo, vraćala se i tako. Upoznali ste se i krenuli ste sve tako na brzinu i venčali ste se? Ne, ja kažem za Dragana. Pa da? Da, nismo se mi venčani, mi smo samo ovako, vanbračna zajednica. Aha, znači ti se nisi udala? Ne, vi mi kažete, on se oženio. Pa to je kod nas tako. Da, oženio se, ali nije venčao. Mislim, on je stvorio dete sa njome i to sve. Nismo znali da je ona venčana. Dok ja nisam otišla... Uplošila ova svrakica, da. Što osvežava. Da. I onda kad sam ja čula, posle njemu bilo žao da se on rastane, ali... Ona je venčana s drugim, tako i da je tela da se venča s njime. A ko je taj čovjek za koga si ti venčana? Ma to je u inostranstvu, u Nemačkoj. U Nemačkoj? Da. Pa kad si ti bila u Nemačkoj? Pre nego što sam se udala za... uzela sa Draganom. 2000. i 13. Tamo si bila i? Bi ništa, vratila se opet nazad. A što si se udala tamo? Za papire da ostaneš? Da, za papire. Za koga si se udala? Za jednog starijeg čoveka. Pa si ti sad po papirima njegova žena? Da. Ali on Nemac? Nije Nemac, on je naš, ali ima tamo taj boravak njihov. Taj... Nemački? Da. Da. A šta si ti tamo radila?
Bila kod svojih, kod svoje babe, tetke, familije. Odakle ti sad taj stariji čovjek, ne razumijem ako si... Taj stariji čovjek, mi ga znamo od kad, znači ja sam njegovu čerkicu čuvala kao mala, kad je bila tamo, pošto mi, ja sam rođena u Njemačkoj. Aha. I tamo sam ja živjela sve do svoje 13. godine, pa smo se mi vratili za Srbiju, prvi put smo došli u Srbiji. Ja sam u stvari došla prvi put u Srbiju i onda, posle nekoliko, onda kad se otvorili granice, onda sam ja otišla. A u kom gradu si živa? Neumünster, tamo u Nemačku. A blizu kog većeg grada? Hamburga, 60 km. Lepo tamo u Nemačku, uređeno sve. Jeste, lepo je. Šta si radila tamo, se sjećaš nešto? Što sam radila, išla sam u školu. Pričaš nemački? Da. Da. Priča. Pa što si se vratila u Srbiju? Zato što smo moji dobili, roditelji su dobili ovaj apšigom. To je, proterani su iz Nemačke. Pa zato što je tada moralo svi, Angela Merkel je tada potpisala da svi moraju da se vratu za svoje gradove, države. Odakle su? Iz Srbije. Pa to, da se svi vrate tamo odakle su i došli. Da, da. A zbog čega je to ta Angela Merkel? Ne znam, ta Angela Merkel je, ne znam. Ona. Ja sam čula da je ona od Hitlera unuka. Pa, najverovatnije, pošto ona mrzi Auslendere tamo. Mi smo za njih Auslenderi. Iz druge zemlje? Da. Što mrzi, šta? Kako se ti Auslenderi ponašaju? Jel poštuju ta nemačka pravila ili ne? Pa, poštuju pravila nemačka. Znači, moraš da poštuješ, moraš da ideš da radiš ako si punoletan i završavaš školu, moraš da radiš, da učiš. To je tamo obaveza. Da. A reci mi ovako na nemačkom, nešto mi sad kaže na nemačkom. Sad da čujem kako pričaš te nemački. Šta da vam kaže? Naprimjer, sad možeš na nemačkom da pozdraviš Dragana ako bude gledao ovo preko televizije, pa da pozdravi. Ich grüße Dragan Nikolić, mein Mann. Ich liebe ihn sehr. Und ich möchte, dass schneller rauskommt aus dem Kruševac. Daher rauskommt, dass schnell zu Hause kommt. Samo sam razumela da si rekla da ga voliš. Da. Da, to je dovoljno. Ovo drugo nisam, pošto ja ne govorim nemački, engleski to, a nemački slabo. Znam kinder i jaje. Znaš ovo, na nemačku. A vi pričate neki strani jezik? Na, srpski pričamo. Da. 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 A pričate romski? Slabo. Slabo? Slabo. Nije meni jasno sad što ste vi imali tako protiv da se njih dvoje budu u toj vanbračnoj zajednici kad ona fina školovala se u inostranstvu, govori nemački. Pa jasno, to je sve u redu. To je fina snajka, baš za poželjeti. Pa da, ali zato što ona nije htjela da kaže od početka njenu istinu. Istoriju, prošlost. Nego je to krila, ja sam to na kraju sve saznala i... A od koga ste vi to saznali? Išla sam u opštinu. I matičarka mi rekla da je ona i venčana i sve. Pa možeš ti da se razvedeš od tog starijeg čovjeka? Da. Hoćeš se razvesti? Da. A kako se ti sad osjećaš što oni tebi ne veruju da je to njihov unuk? Pa nikako. Glupo. Da. A kako se osjećaš što ti muž nije tu, nego te tako ostavio? Pa morao je da ostavi. Nije lako, teško je. Pa to je jako teško, ali mislim da nije morao, ipak to nasilje malo... Ali to nije on kriv, to je ta tuča i to... U samoj odbrani, svako bi se odbranio. I ja bi se odbranila u samoj odbrani. Ali kad su oni tako sudije namestili i rekli su da je to sam pokušaj ubistva, šta možeš? Pa on je to dobio više godina onda. Nije to, to je od 6 mjeseci do 4 godine. To su te vaspitne mere. Da. Ako se pokažeš dobar, možeš i ranije izaći kući, možeš za godinu i 3 mjeseca, za 2 godine. A jeste vi u kontaktu? Šta on kaže, kako mu je tamo, kako se vlada? Dobro. Pa ali ima nade da ga puste malo ranije? Pa ne znam, i on radi i u radionicu i tamo je normalno, valjda je škola i radi ovako, sam traži da radi. Ste mu rekli da ćete da nazovete? Rekla sam. I šta on kaže? Ništa, nije se protivio. Nije se protivio? Nije. Pa li tebi veruje tvoj muž? Pa valjda mi veruje. A što je onda pustio da mama zove deka?
Ne znam. A kako se vi slažete ovako toku dana, što se kaže, na dnevnom nivou? Kad vi sad njoj ne verujete, ona zna da ju ne verujete. Ne svađamo se. Ja malog volim, mali je jako umiljat. Zna da se umiljava, on nema ni dve godine, on ima samo godinu i po dana. Ali mislim, i da jeste i da nije, mislim što ja to sumnjam, ja opet njega ne bi mogla da mrzim. Jer a šta je dete krivo, naravno? Raso, ali čisto baš da se uverim da li tačno jeste. Jer jednom kad neko slaže, ja ne mogu više da verujem nikome. Nataša je zamolila da dođe i Mirin suprug sa unukom. Obavila je ono zbog čega je došla. Ovoga puta očinstvo će biti utvrđeno preko Draganovog oca, direktno muškom linijom. E, sad smo vi i ja seli ovde, nasamo, svi su prošli, rekli šta su imali, sad da čujem šta vi imate da mi kažete. Dobre, moj sin, i vredan je. A što sumnja u ovu ženu svoju? Pa šeta. Šeta? Kod matera u Pančevo, ne znam. Kako šeta? Sumnjiva. Pa čekajte, ali ona bila tu s njim non stop ili kako? Koliko su oni zajedno? Dve godine, dve i po. A kad ona to odlazi? Pa ne znam, u Pančevo ide kod matere, ali... Pa koliko ostane, 10 dana? Ne, uveče će da dođe. O, pa kao, pa mora da ide kod mame. Ne znam. Da vas pitam. Je li tu ima nešto drugo, da je problem, nešto ona ide kod mame, nego šta je tu problem? Da, ima sumnjivo. Zašto? Ima švalere. Švalere? Majke. Pa kad ste vi to čuli? Odavno sam čuo. Od koga? Pa ima u Pančevu. Tamo ima švalera? Da. A odakle vama ta informacija? Ima boksija. Boksija? Boksija. Boksija. Boksija, ne znam kako se zove. Odakle znate za to boksija? Da, sam čuo. Od koga? Izvini, ali zašto pričaš tako? Muš me tuko. Da, nije. Nije pričao. Pa nemoj da pričaš. Što sad ona poluđa? Ne znam. Meša se. Ona je čula da ste vi rekli nekao, o što? A kakav je njen sin? O, vaš sin, njen muž. A dobar je. Dobar. A kako dobar, a u domu? Da. Noge bili zrita. Sa britvom noko. S takvom britvom? Da, zaklju dva puta. Maram i... Zaklju dva puta? Za malo srce. Majke, on je levak. Pa onda kod srca kad je levak? Da, da. Pa kako to? Dobio 4 godine. A odakle mu taj nož? Pod meni uzao. Kako? Pa kako vi držite tu noževe i po kući? Ja kad sam ušla, ja sam videla, vi držite iznad vrata nož. Šta vam znači onaj nož gore? Pa ne znam. Pa što ste ga tamo zapolili? Radi uroka, ne znam. Radi uroka? Pa da zabodem ja neki kući. Pa. Ali tu treba nešto da se kaže ili samo da se zabode? Ne znam. Ne znam. Pa ko je to zabao? Pa Mira, ne znam, ili moj sin, ne znam. A. Pa vaš sin izgleda baš te noževe voli, preferira. Ne. A vama je sad sigurno teško. Da. Jel on vama pomaga, jel on vredan? Umaša i vredan je. Radan. I ne puši, ne pije kavu. Mnogo dobar. Da. Baš dobar. I tako je to, on se on brani. Ovoj drugi sin mi pomogne iz Pančeva. Pa je li vam taj sin iz Pančeva rekao za tog njenog ljubavnika? Ne. Nego? Sam doznal. Kako? Kako ste saznali? Pa ne znam. Ženu pitaš. Ona je agent.
Ona je sve saznala. Ona je saznala i da ona ima bivšeg muža i dete i u inostranstvu da je udala preko opštine. Da. Ona je sve to saznala. Da. Da. Kako je uspela to da sazna? Kako? Pa ne znam. Utišla u opštinu za krštenicu, ne znam. Izgleda da ona je udata. Ona je udata za mog sina. Nikoli straga. Ne. Za drugog nekog iz inostranstva? Za starca. Starca? 780 godina. Moj kid. Pa kako se udala za starca? Ne znam. Pa li to zbog papira? Mati je udala. Mama? Da. Pa moguće da joj to uradila? Ne znam. A kakva je ta njena majka? Sad se rasta na 26. Razvešće se? Da. Stvarno? Pa to je lepo. To je zato što voli vašeg sina. Da. I mora da mu nedostaje ona i dete. A vi mislite da je to dete od vašeg sina? Pa mislim, ne znam. A biste volili da bude njegov? Volim. Volite mamu? Pameta nju. Stvarno? Majke. Kad ustim kod mene u kreveti. Majke. Mazi se. A snajka je li vredna? Rati? Ne. Neću. Skuva, opere, šta? Pa opere. Ali nije vredna. Volite. A vredna Mira. Mira vredna? Da. Pa dobro, ne može Mira za sve da radi. Da boli kičma, živčana je... Ko, Mira? Da. Što? Za sve. Od bolova? Pa i za sinom pati. Verovatno je i to teško palo. A Snajka što neće da pomogne pre nešto? Pa pomogne, bere sudove. Ne znam. Kuva? Kuva Mira. Mira kuva. Ova neće ništa. Dobro, aj nije vredna. Plavu kosu. Da mi je lepa. Kako nije lepa? Pa kako ja vidim kosu ono ima? Ima lepši sin, ženu, majke. Kad je ima? Prvenu 3-4 godine. Devojku ili ženu? Da. Kako je ta bila? Otišao u istragu 6 meseci i ostavila. Ostavila ga? Da. A kako je ta bila? Lepa. Crna, plava? Plava. Zgodna? To je zgodno. Da. Ali to nije makar. Kako? Nije. Ona je visoka pa ima držanje ova Snajka vaš. Ja sam vidio. Bacila sliku. Mira. Majke mi. Lepo. Da, druga što je bila. Ne, a... Ta druga. Mira, možda je i Snajka pobacala slike. Tu su bile negde. A, nisu bili na zidu. A, nisu na zidu. Sakrila Mira. Da ne vidi, da ne bude ljubomorna. Pa pokazu. Videla? Da. Šta kaže? Pa znam. Pa dobro, i ona udata. Pa šta ima vez? Za starca. Da si to bila udata. 10 puta. Beš. Kad je stigla majko rođena? Ono, 11. se udaje. Koliko ima? 23 godine. Matora. Da. Beš. Moj sin je 20 godina. Dobro, ali kakvog vam je unuka rodila? Ako je od vašeg sina? Da. Bilo bi baš lepo da udaje. Ja poštem radi. Sad ću ja nju da pozovem da vidim što je ovako izvilenilo. Vi sedite tu, neka ona dođe, vidim šta je. Kako se ona beše zove? Kako? Ne znam. Kako se ne može desiti? Ne znam. Snajka, ja ću da joj kažem Snajka. Snajka! I tu. Pa što izvilene? Ajde, sedi ovde. Nije čovjek uopšte pominjao ništa to što si ti čula. Pa gledat ćeš na televiziji.
Što si izvilena? Zato što sam ja tako čula. Pa čula si pogrešno. To mora da tebe nešto boli to. Ali to je istina. Pa da Dragana te boli, a? A? Ne, u duši. Jel to je istina? To što si načula je istina u stvari. Pa si se potresla. Razumiš šta te pitam? Mm. Ali tako? Da. Nije čovjek stvarno reč rekao na tu temu. Kako se vi slažete ovako u kući? Dobro. Dobro se slaže. Nisi nešto raspoložena? Hm? Pa dobro je što. Ali nešto nisi raspoložena baš najbolje. Ćeš da mi kažeš što? Šta se sad desilo u ovih 5 minuta? To što si pogrešno čula pa ti to promenilo raspoloženje ili što? Što si se iznervirala? Pa zbog toga. Ali stvarno nije bilo to. Evo vidjet ćeš, gledat ćeš, stvarno nije reč rekao na tu temu. Dobro. Nemoj da se sekiraš. Ga mnogo voliš. Da. Koliko si ti sigurna da ovo jeste njegovo dete? 100%. 100%? Da. A šta će se desiti ako rezultati budu takvi da to nije njegovo dete? Ne znam. Šta će onda biti? Ako mi dođemo sljedeće nedelje i donesemo kovertu, unutra piše da on nije otac tog deteta. Ne znam šta se desilo. Šta će se desiti? Znači ti o tome uopšte nisi ni razmišljala koliko si sigurna? Ne. Što bi razmišljala kad ja znam da je to on i da ja nisam imala s nikim ništa sem s njim? Da. A u kakvim ste vi odnosima? Se lepo slažete? Da. Kaže da pereš sudove, da si vredna to. Da. Oni tebe poštuju sve. Da. Ipak si ti kod njih u kući, a njihov sin nije tu. Da. Znači, slažete se. A s kim se više slažeš, sa svekrom ili sa svekrom? Pravo da vam kažem, on nije toliko u kući preko dana, no on više ide šeta, pošto ide da vidi za robu, da nađe nešto i tako. A više sam sa svekrvom u kući nego s njim. Pa se onda samim tim bolje i s njim slažeš. Da. Da. Dobro, to je lepo. Ništa, mi sad idemo, nosimo briseve na analizu i vidimo se sljedeće nedelje. A važi? Da. Važi, ajde, da se pozdravimo, doviđenja. Ajde, prijatno, sve najbolje. Nemoj se ljutiti, stvarno nije čovjek ništa ni reč rekao. U Centru za genetiku obavlja se dalji proces. Jedan od najsigurnijih uzoraka je bris. U ovom slučaju uzet od dede i unuka jer otac nije bio prisutan. Za nekoliko sati očinstvo će se utvrditi ili usporiti. Bako! Emisija DNK se nastavlja. Vidim da teško hodate. Kako ste? Evo vidite, idem polako, pa idem za leba, svi mi ode u pancu. Za leba? Aha. Pa dobro, lepo. Jel znate ove komšije? Znam. To? Pa mi došli, oni tu sumnjaju. Znate ko sam ja, me poznajete ili ne? Pa i ne vidim. A, ne vidite? Ne vidim, stara sam, pa dobro. Ma ne, zezam se ja. Ja radim onu emisiju na Pink televiziji. DNK. Odi Andrijanova. Što Andrijanova, pustite? Pa ne znam ja. Nema veze, nego da vam objasnim. Oni nas zvali, sumnjaju ovaj, da ovaj unuk nije njihov. Da vam kažem nešto, ko svoje dete ti, neće se mešam tu. Najpametnije. Ja sam u takve, da ne bi želela da se mešam niti. Da. Jer tu mi je stan, blizu, pored njih, ne znam. Da. Ja, pa vidi se da je isti, kao otac, kako? A, isti? Pa kako, da kog ne znam. Pa ja nisam videla oca, pa zato ni ne znam. Eto, neću se mešam. Ne. Da, dobro, nemojte ništa. Izvinite sad. Ma dobro. Ja sam 46 godina, pa možda na udari nešto da kažem i... Posle da se nervirate. I ne želim. Ma naravno, ni ne treba. Da. Izvinite sad, molim vas. Ništa. Kakav je život ovde u ovom kraju? Je li sve dobro? Kako je? Dobro, sine, ideš? Ajde, ja ću da... Ključ imaš, to mi je sin. A, pa što se ne pozdravi s nama? Pa ne, pa otkud on zna ko ste vi? A, pa i on ode. Hoću da vam kažem, ovo je cigansko naselje. I to? Završili smo. Završili smo. E. To je to. E, to je toliko. Dobro. Ja ne krijem, ja kažem.
Mada. Je se vratio ovaj moj sin? Nije otišao. O, kralja bez keca. A, ovde je... Kako kralja bez keca? Šta to znači? Pa kralja, šta će mi kralj kad imam keca? A šta kažete ovo nasilje? Je li opasno ovde? Pa je, nije. A malo i jeste. Ovde, diko koga ovaj dubje može, diko da se oženi. Tu je, diko će da sude, ne dođe tu. To ne krivim, ja to kažem iskreno. Znači, ovde svadbe i sahrane. Ovo je sve iz Londona. Sve iz Londona. Je, znate gdje je Rim? Da. Eto je sve odande. Sve odande? Sve odande. Ništa, bako, ajde idem kod njih, nosim im, tu su rezultati. Izvinite, ja stvarno nisme. Gdje sme? Ništa ne govorim. Ja sam s njima imala i policiju i sudi. Što? Pa zato su dobri. Pa šta je bilo? Se čuje, ja to ne krijem. A šta je bilo na sudu i s policijom? Šta je bilo? Pa ništa. Da li ne? Napalim, imala sam keru jednu malu, imam uvek da držim kuće, ja nemam unutra, da nemam staju. Ima sina bolesna, kova je operisana od prostata, od srca, tri infarkta imao, ja sam imala dva moždana oba. Udara, otlija, perisala, gušu, debela, da izvijete, ništa nemam citao. I ja, kera mi nestala, je počela da kune, ko je uzeo, ako je neko uzeo keru da bude, pa evo ovo ono. I on mene je napravo, šta kuneš djecu, a nisam, stvarno, sad bi rekla, sam tlela, djecu ja bi rekla, da. Nisam. Da. I napali mi, ja zvala policiju, i policija je rekla da me smete, rekao, evo vidite, ja kuću prehim, baba sedi slobodno, mirno. Ne možeš tu nije izaći. I dalje, ne, ništa više ne. Dobro. Dobro, bako. Ajde. Izvinite. Ništa. Sve najbolje. Ajde. Samo da me ne napali. Neće, ma neće. Sve će biti, sve će biti u redu. Ovde, da sam neka, da imam bombu, pa da bacim, da malo obeh. Da bacite bombu? Da. Ko Boško Buha? Pa kako? Ili da sve zapalim. Počnem od onog kraja, pa moj stan, pa ovo, pa sve redu. Ja to ne krijem. Sve biste zapalili. A? Sve biste zapalili. Zapalila bi. Došle bi patke i spasile bi. A? Pa li bi patke spasile koloniju ko što su spasile Rim? Bo, šta bi mi ko mogu? Stara sam, umrem brzo u zatvoru. Pa šta? Ja govorim iskreno. Nemojte bako da vam pada ovde to napad. Ovde pameta neko jednu bombu i danas rastu. Pa nek idem i ja. Ajde. Ajde, doviđenje. Dobar dan. Dobar dan. Ej, pa ja se raspričala s vašom komšinicom bakom što bi da baca bombe. Kako ste? Dobro smo. Pa, očekujemo rezultate. Samo to? Pa. Ovaj, jeste se čuli sa sinom? Pa jesam. I šta ste mu kazali? Pa rekla sam da danas dolazite i donesete rezultate. A šta on kaže? Pa on se nasmeje, kaže pa dobro. A što se nasmeo? Pa mislim što sam to uradila, nisi ljutio, nije pravio nikakve probleme. On kaže, ja znam da je to moj sin, pa dobro neće. A šta vi mislite, šta je u koverti? Pa, ne znam. Šta biste voljeli da je u koverti? Pa, da jeste njegovo dete. Da li bi vam onda bilo lakše u životu? Pa bilo bi. A meni je vaš suprug prošli put kad smo bili ispričao da ste vi jedna vrsta privatnog detektiva. Kao inspektor Kruzo. Sve ste otkrili da je ona bila udata u opštini tamo, sve ste otkrili. Pa jesam. A da li ćete kad vidite ove rezultate kakvi god da su, da to možda i nije njegovo dete i da jeste, hoćete vi i dalje da otkrivate stvari u vezi nje ili više nećete ili šta će biti? Pa neću više. Što me zanimalo, ja sam to otkrila. Da. Saznala sam, sad još ovo da saznam i... A jesi se ti čula sa svojim suprugom? Da. I jesi mu kazala da smo bili? Da. I šta je on tebi ispričao? Pa ništa što kaže. Šta da kažem? Kaže, ja znam da je to moj sin. Šta ja imam? Nemam s time ništa, kaže. Mene sve jedno, nek se uvere, kaže. Gospodine Milane, šta vi kažete? Pa unuk, valjda, moj. Ne. Vi biste to najviše voljeli? Najviše. Najviše. I šta biste još voljeli? Pa ne znam. Šta, Miro, hteli ste nešto kažete? Pa najviše bi voljela kad bi to
bilo da je njegovo Draganovo dete i da on to što pre završi taj dom i da dođe kod svoje porodice. I eto to. Mislim da ako tamo se dobro vlada i to vlada sve... Vlada se, da, dobar. Da će brzo da ga puste. Pa ja se nadam. Ili ovako je teško. Jel vama nedostaje, Dragan? Ne, dosta. Volio bi da što pre doći. Da, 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 da. Pa vredanje, pomogne. Ko će sad da, vi ste nazvali, a njenu je dete u pitanju. Kome sad da dam da pročitaš? A dobro, dajte nju za sve jedne, ona će to na glas da čita, ne? Da. To. Sve jedne. Znači da dam njoj? Može. Evo, izvoli. Vidjet ćeš na drugoj strani, piše mišljenje, pročitat ćeš naglas. Na osnovnu dobijenih rezultata iz dostavljene uzraka zaključuje se da osoba čiji je uzrak obeležen sa Milan Nikolić jeste u srodstvu sa osobom čiji je uzorak obeležen sa po muškim liniji. Više sumnje. Hoće sad život da bude malo lakši? Bo, hoće. Jesi sad malo rasterećena? Jesam. Ti si sve to znala? Da. Ali bilo je teško to što ti oni nisu verovali. Da. Meni je drago da smo vam doneli ovako lepe vesti. I da su stvari takve kakve su, bar da vam ovu situaciju malkice olakšamo. Da. Vi sad šta ćete, morate tu da se držite zajedno. Moramo. Stvari će biti dobre. E, sad, kao jedan porodični video, Dragan gleda, vi mu poručite, svi u kameru gledajte i recite mu ko šta god ko hoće. Prvo vi, pa vi, pa ovo. Ovde, gledate ovde. Tu dole. Da, da, u ovu kocku. Dragane, htela sam da ti kažem da sam to uradila, da bi sebe uverila da je to moj unuk. I puno te majka vole i tebe i tvoje dete i želim da što pre izađeš jer jako nam je teško bez tebe. Eto, to je to. Dragane, moj unuk, pozdravljam te, Dragane. Pa ništa, evo, uverili smo se da je to tvoje dete, ja sam to znala, znao si i ti. I da te volim, da što pre izađeš, da nam jako nedostaješ i to je to. Lepo. Dobro, sad svi mašite, gledajte u kameru, mašite i ja ću da mahnem Draganu. E, dobro, vi mašite i mi ovo smo. Šta sad da kažem? Mogu i ja da mahnem Draganu, da mu kažem da se dobro vlada i da ga ovde čekaju radost i ljubav.